Sljedeće pitanje je za Mikija. A pitanje glasi, je li istina da su ga vratili u lisicama u Vir? Kako da ne, nisam ni otišao stigu do Jeste, ja Zokija. sam svedok. To je da slika na profilu. Stigo je normiranog na Atko tome. Šarić. Istina! Istina. Rudama. U rode gaćama. Optužuje kazne. Bez gaća! Ali ja nisam bila tu. Činjenica je da je... U halterima. Da je tada u smeni radio jedan divan čovjek iz obezbeđenja kojeg svi mi ovdje volimo. I da je bio neko drugi ko zna šta bi desilo, on je čovjek samo ovako stao i ovako napravio onu njegovu facu. Miki, molim. Bolje izolaciji. Ja sam izolaciji razmislio što šta će meni ovo sve. Nije pitanje kako si otišao, nego kako si se vratio. Bolje da se vratim. Ne se on prerušio Matera, ženu kad je izlazio. Inače, ja sam čovjek trenutan, čovjek trenutka. Ja iz mnogih realitija kad sam pobegao, ja u tom trenutku silno želim da nešto sebi dokažem i onda odem kući prespavam, upalim video ove debile. Što ja nisam ostao ovdje, mogu sam i ja pare uzeti. Ja kao došao nešto dokazujem kući, sedim, gledam TV. Razumeš? Tako da kad spavam, odmorim, to je to. Evo Vesna prevrće očima. Pitanje je bilo kako si se vratio u Tako da, lisice. radno, nigde nisam ni pobegao, stigo do Zokija. Ima one roze I Zoki me zamolio. Krznene lisice. Ali meni nisu dali. A ne, ali stvarno, da je neko drugi bio, ja ne znam šta je bilo. Pošto je Zoki, mi svi njega gotivimo. Ne mogu da se ispravim krivan. Dobro, Miki, jasno je kako si se vratio, nije bilo lisica, ni roze boje, ni klasičnih.